Ipak ne dolazi ti baš premijer svaki dan u emisiju, nije to baš negde najnormalnija stvar. Za kraj letnje pauze, ovog utorka, Amici Show, emisija o kojoj je pričao ceo region. Mislim, u mladosti svašta radila i svude izlazila i svašta doživjela. Premijerka Srbije, Ana Brnabić. Od čega ti najveći strah? Od buba. Od buba? Ima neka omiljena buba koja ti je... Smrdi buba. Imam fobiju od smrdi buba. Zato što se mrdi ili što je ružnog izgleda? Jedno i drugo. Detalji privatnog života. Moji roditelji rekli, ok, ako mi nismo uspeli nekako da te smirimo, Engleska će uspeti i onda su me poslali tamo. Odrastanja i suočavanja sa velikim izazovima koji su obeležili njen život. Ona naša stara klin se klinom izbija da uzmem ja jedno pivo. Ovog utorka samo na kanalu TV.